Program neformalnog obrazovanja pod nazivom Obrenovac grad znanja u našem gradu realizuje se već nekoliko godina u vreme zimskog i letnjeg raspusta. Za 13 radionica iz najrazličitijih oblasti uvek se traži mesto više, a posebno interesovanje izazivaju kod mladih koji u vreme raspusta ostaju u gradu. S jedne strane, zadovoljna deca, ali i roditelji koji znaju da njihovi školarci korisno provode vreme. Preporučio bih nekima, ali koji imaju dosta slobodnog vremena, pomogu da idu tu. Sad ne znam, ja konkretno ne mogu zato što nemam slobodnog vremena dosta i nisam baš odavde, tu sam iz okolina Obrenovca. Preporučio bih svima da idu na kompjuterski kurs. Pa super za ovu omladinu da ima nešto u ovom gradu, pogotovo ako za njih malo. Znači, ranije nije bilo, sad vidim dosta novina ovde u našoj opštini, pa tako da je to za decu baš lepo i za nas mlade. Tu mi zanima da provam to. Je li neko od tvojih drugara išao u neku od radionica? Išli su moji drugari u radionicu Photoshopa. Jel si imala priliku nekada da odeš u takvu jednu radionicu? Nisam, lično ja nisam, ali verujem da je dobra akcija, kažem svaka za mlade je dobra. Meni je to dobro što tako mladi za raspust mogu tu da se edukuju u raznim stvarima. E sad tu mogu da pronađu ono što ih interesuje. Jeste vi kao mladi imali priliku za tako nešto? Ja sam 61. godište. U tom vremenu nismo ni znali kako to izgleda, a ne da li postoji, mislim. Odlična stvar da se oni razvijaju psihički, da razvijaju taktilna čula, tako da to mi se sviđa. Mene bi interesovali strani jezici. Pošto se ne prijaviš? Pa prijavit ću se. Treba ih zaokupiti nečim normalnim i mislim da ne bi bilo problema onda u Obrenovcu. Mislim, imaju čime se zanimaju i plus toga mislim da vreme svoje ne koriste na drugu stranu. Kancelarija za mlade ovaj projekat realizuje uz podršku Ministarstva omladine i sporta. Sve radionice su besplatne.